Ljepoto moja, jesi li ti to piroška? Aj, došla tvoja mađarica. E, ajde, ajde, ajde piroška. Aj, Bogo, misli ti jaka kad ti vučeš te kufere tolika. Aj, polak, polak. Pa. E, bravo, bravo, hvala ti. Bogo, misli se namučila si. Piroškice, dobro mi došla. Evo. Evako je sigurno i Puškin, Aleksandar Sergejević, dočekivao svoju damu. Piroškice moja, ti opet kod tvojega tatomira. Ja čekaj, zabravi ti kufere. Ajde, uzmi kufere. A znaš li ti, piroška, da je ovo tvoj jubilarni... 14. put. E, je li 14. put? Vazde zgodna. Slušaj, piroška, mi pristojni ljudi, ko ja i drugi, jeli, mi sve stariji, a moja piroškica sve mlađa. Jaj, pa sunce moje, pa ti si bio i ti si i sad moj visoki, lepi dečko. Ajde, uzmi to. E, ajde, mate. Eto tako. A cveće? Kako cveće? Pa uvek u svaki grad me čekaš sa cveće, a sad nema cveće. O, pa nemoj tako, piroškice, za Boga. Pa jesam li ti stotinu puta rekao da se ođe kod nas, ne nosi cveće ženama, brate. Pa nemoj, piroška, za Boga. Sem daleko se kazalo na groblje. Eto, ajmo te. To, cicuškam, ne lep običaj. Pa, Bogu mi je to običaj lep kod nas. Lep običaj cveće. Ajde, nosi piroška to. Jaj, kako ajmo si mi da žurimo. Lepa. Da, lepa, lepa. Ja. I ti, Bogu mi.
Šta kaže? Slobodno, slobodno reci, brate. Joj, ne štedi komplimenata. Pa ja sam oduševljena. Ja padam u nesvest, umrem. Nećeš, ni da. A ti, cicuškam, sve lepši i lepši. I ja vidim da je dan sve bliže i bliže kad Piroška izgubi svog tatomira. A sećaš se kad smo bili mladi, mladi, puno mladi. A i sad smo mladi, Piroška. Šta ni fali je, brate? Pa onda, kad smo putovali, yes. Kiškum Feleć Hazo, Zobnotica, Ujvi Dig, Kečke Med. Oj, kako smo onda bili lijepi. I onda, ono što je najvažnije, cicuškam, onda si ti bio moj, samo moj, moj, moj. Kako, pa bio i osao, bio i osao, vazni, zavazni. Ja, Maši. A földön senki sincsen, ki meglegötném szívemet. Ezt így rendelte fenn az Isten. Tiéd szívem téged szeret. É, divna, jezika, zaboga. A Piroška moja, ko prepelica da zbori. A vidiš, cizuškam, ja naučila tvoj jezik, a ti ne znaš mađarski ništa. Ja, serenštem. Ja, Neko, što si tako vatrena, Piroška, zapravo. Slušaj, samo da te pitan sad jednu stvar. Da ti se nije kudvara tamo i da ti nije direktno tamo, da pucam odmah bi pucao. Pa, cicuškam, visoki ljudi, lepi ljudi ovde. Ja odlučila da se zauvijek ovde naseliš. Pa pušti ti te visoke, ti samo, evo, lijepo bi se ti onda izodmarala ovdje. A cicuškam, šta je tvoja velika želja da odeš u Rusija? Znaš, čeka se samo prigodan trenutak, jedan i idem. A ja mislila da će te Ruskinja ugrabiti od mene. A znaš šta je najvažnije, cicuškam? Da si ti bio veran Piroški. Ovaj put. Baze, ne ovaj, nego baze, vala, sad ti bio vjeran. Ajde, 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 sad ćemo mi brzo u našu sobu. Cicuška, ajde. Naša soba lepa, ali kad ćeš ti mene, umjesto u naša soba, da me vodiš u tvoja kuća? Da ja napokon vidim tvoja starica majka. Toliko puta dolazim, a još je nisam videla. A tako želim da je izljubim, izljubim, izljubim. Čočki, čočki, Piroška, pa udavi je ona vič. Ja nju unapred volim. A dobro, drugi put ćemo, drugi put. Opet drugi put. Ajde, zapri Piroške, zapri Piroške se moje, zapri Piroške, ajde. Druži korak, čoče, druži korak, s tijem koferima, čoče, pazi tu, digni, digni malo, digni. Digni, imaš snage, gdje ti je mlado, sad, tako, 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 vidi, vidi, tako. Onda ja ću ti rusti knjigu, ajde ja ću ti, ajde, ajde sad ti, ajde, rusto, tako, digni malo to, tako, tako, e tako. Evrela, krv i mađarska moja. Tatomir! Pardon, Piroškice. Ovo men mlado je prijatelje. Samo dvije riječi. Izvini, molim. Aj, niš, će gori. Čuđe, gori. Gori kod tebe vazda. Šta radiš ovim ženama, te trče za tobom. Ko nas volilo? Šta im činiš, aj nauči i mene. Ma sada nije vrijeme za predavanje, brate, Niša. Drugi put. Dama ne smije da čeka. Evo me. Tato mi je. Ti sigurno čekaš ono malo lijepo sa svadbe, ono slatko malo, jel? Kaki je Tatomir, ništa od njega ne možeš sakriti.
Bogovi bih se i ja priključio redu za čekanje, da mi nije što mi je. Aj zdravo. Zbogom, tato Mire. Zbogom. Stoj, tato Mire. Isprave vas dvoje. Dragoj čelovjek, idi kući, čovječ, idi kući, Srga. Nemam kad, dama čeka. Čeka? E. Pa neka čeka. Čekam i ja, pa šta? Ajde, ispravi, ajde, brate, nemam kad. A bez, a? Sa strane? Sve mi pratimo, moj tato mi je sve. Pod kontrolu ću ja tebe, znaš. Praćeni ste, praćeni. Srga, žurim, Srga, žurimo, žurimo. Žuri, žuri, moj tato Mire. Usporit ću ja tebe. A ona? Ima li ona vaš ovčiće, gas maske i tako dalje, tako dalje, tako dalje, a? Je li ona iz tunela pravo ođe? Iz koga tunela? Pratit ćemo se, pratit. Nemoj mislit. Nemoj mislit da sam ja zaboravio na vas dvoje. I da sam diga ruke, ne. Cicuška, vidi kako lep čovjek. Samo da je malo visočiji. Dečko! Dano mi ključ od mojega radnog kabineta. O, čas mi je, čas mi je. Izvolite, izvolite, gosin tato Mire. Hvala. Dobar dan, gospodice. Juna Potkivanog. Zapamtio sam. Ponovo kod nas po 16. put. Jeste 16. Neka, ajde, neka. Piruš, Mire, cicuškam, kako lep, visok čovjek. Ima lepa visina čovjek. Jes, jes, prelije, brate. Ajde, ajde, mi kruška da mi prevodimo noćas našega Puškina, jadna. Brže, kupi to. Povozi malo. Alo, poštaljove, ta jesi li ti? A? Buštuluk! Stigla Cicuška! Cicuška, da ti znaš kako mene lupa srce kad ja uniđem u ovaj hodnik. E, o, pa Puški je to! E, izvoli. Naša sopa. Naša. Tato Mir, Cicuška, Sivki Stica. Naša lepa sopa, naša divna sopa. Tako. Joj, divna. Šta li radi noćas naš cijenjeni gospodin Puškin? Dobro veče. Juveštit Kivanog Aleksandar Sergejević, juveštit. Ja sam Piroška. Ne sećate me se, joj. Znaš ko je još Piroška? Ne znam, Bože. Zilahijeva žena. Znaš, pisca Samrtnog proleća. A, kako? Holalo, šta vas. A ja sam Tatomirova Piroška, jaj. Oćeš, oženit ćeš me. Hoćeš, nećeš sad, ali hoćeš, znam, hoćeš. Jo, gramofon, pa ruske ploče, pa divno, pa sabrana dela, pa ceo komplet, pa tato mi je, pa cicuškam, pa sve je spremno. Pa trudimo se, Piroška, Bogome, trudimo se, a sve u čas našega Aleksandra Sergejevića. Joj, evo, stižu pokloni, evo. Pušti to, brate, kakvi pokloni. Evo pokloni za tebe. A ti vazde, vala, ponešto dovučeš, ama vazde, a ja sam ti strogo zabranio da išta donosiš. Cicuška, vidi, tople čarape za mog prevodioca. Pa dobro, nije trebalo, brate.
topla potkošulja i gaća. Jesu, jesu, aj, pa nije trebalo. Vrati, vidi duga gaća za Puškina. Za mog Puškina, pa, vidi dobro, nije mi. Nije trebalo. Slušaj, pušti ti to, se toplo ovo, toplo ono, pušti. Meni je važno, Peruška, da si ti i mene topla. A za gaća i bakrača ćemo lako, Boga ti Puškina. Jesi li čitala, vidjeli, molite, kako se ona mala i mila Tatjana izblamirala sa onijem Evgenijem. Čudno. Pa, Cicuška, pošto ja ne znaš srpski, ti ne znaš ruski. Znam ja ruski. Ja ne znaš ruski. Pa to, ti ne znaš. Ja ne. Ja kupila mađarski Puškin. Neka si. I on tako lepo piše o tebi, o meni. On piše da ti nisi došao u moja Subotica, da ja nisam tebe srela u Subotica, da ja nikad ne bih bila tužna, a nikad ne bih bila ni srećna. A bit ću oče srećna. Mir ti otel, bika šigešan rajtu izve mi i vidiki čöndbe, tan mekše išmerem šoše, šakinče me betorci vembe. Tudatlan lelkem lázo, rendreny hülne tans leszállna, s kit szívem kíván kivárva, lennék örök hűségű társa, s családnak élő jó anya. Kako je to lépo! Cicuskám, kako je to lépo! Kacsis ti mene da odvedeš na venčanje? Pa pusti čoče, Pjeroška, pa nismo se dogovorili tako. Pa jesmo li rekli, brate, da nećemo više o tome? Pa da. Znaš kako Rusi kažu, imaju oni jednu riječ finu, kažu medljena, to fina je to riječ, hrašo. Znam, Cicuška, ali šta ako tvoja odluka mene snađe nespremno? Nespremno? Što se toga tiče, neće vala slobodno, da, neće slobodno. Da, da ti pomogne. Jela, čekaj. Pa znaš, ja u Potaja idem po Subotica u robna kuća i ja gledam venčanice. Je li moguće? Gledam, znaš, gledam. I tako gledam venčanice i prebrojavam novčanice. Skupe su, strašno su skupe, ali lepe, Cicuška, lepe. Cicuška, otpeva ću ti onu mađarsku pesmu o venčanju što voliš. Nemaj, valite, nemaj. Voliš to, otpeva ću. Ajde, ovo kad si zapjela, toliko ovala. Kinnorunan njar tüziben, ringo diliba, tüzeg gyulnok svakít a fény, s ragyog a világ. Dombokormán érik már a bor, s valamennyi vén a kácfa, mennyasszony csokor. Csokoláda. Mi csokoláda? Cicuškám, pa to je ono što nevjesta nosi, znaš, ono od cveća, od belog bagrema, kaže. A to on je vijenac? Ne vijenac, nego buket, biderma je. To sam. Cicuškám, ja sam jednu venčanicu probala. Ja sam najlepša nevjesta za tebe, pa da ne vidiš u tome, moraš. A dobro, brate, pa to se podrazumijeva. Ali Cicuškám, moraš da me vidiš u tu venčanica. Moraš, ja, moraš. Ako ću, brate, obraz izgubio, ako ću slomi puka, ne mogu ja to ne mogu da gledam. Ali Cicuška, pa samo da se oduševiš. Ne, da se oduševiš. Pa lako ćemo mi za to oduševljavanje, Piroška, za Boga, za oduševljavanje. Glavno je da si se ti oduševila i za mene i za tebe. Nego, znaš šta, da mi pređemo sad odmah na ljepše teme. Bako. Cicuška, stani, stani, Cicuška. Kaži, koja tema lepša od venčanja? Pusti, dobro, znam. Nema. Ale, tamo ne. Znam, a pušti ti sad vjenčanje, pa vjenčanice, pa pretenice. Pa srpljenje malo, srpljenje. Pa ja trpim, trpim. 16 puta ti bio Subotica. Jesam. 16 puta ja ovde. Jesam. A venčanica sve dalja, otići će. Neće ni da. A ja, tvoja majka, moja svekerva, volim unapred na neviđeno. Na neviđeno je voliš. Ba nemoj ti voljeti ni na neviđeno, ni na viđeno. I ni na unapred, ni unazad. Brate, nemoj, pušti, ne treba ti to. Ali, Cicuška, ja tako zamišljam naš brak. Tako nas dvoje sami, Cicuška. Nas dvoje sami, jes kako ne? A majku onda da striljamo, jeli? Ne, pa nemoj, brate, pa nemoj mi to. Dođi, Cicuškam, dođi.
Dođi, dođi, Lezio. Šta ćeš tu? Namesti mi ti lepo, jasno. Pađi, lepo, šta ćeš tu? Pa, može tvoja majka sa nama, može ponekad. A ja zamišljam kako nas dvoje, pa imamo našu kuću, pa imamo naš kamen, pa ja založim vatru, pa vatra gori, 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 gori. Gasi vatru, podhitno gasi, Piroška, brate. Tulije, da je ne viđu. Tulije, molim te. Ma kakvi su te kamini snažni, brate, pa nema, Piroška, nemaj plakat, nemaj plakat. Ti mene ne vodiš, tvoja kuća. Kuća. Ti mene ne voliš. Ti mene voliš samo hotele. Slušaj, Piroška. Pa slušaj, Piroška. Ja te svečano, evo svečano te upozorajem da ti tebe ne vrijeđaš u mome prisustvu, brate. Ma nemoj da tebe vrijeđaš u mome prisustvu. Pa ja ne dam da mi ti iko vrijeđa. I kvit, ne dam. Jednu damu bogati. Pa nemoj, brate, cržaj. Povuči riječ, vatrena moja mađarice, povuči riječ. Inače se posvađam s tobom radi tebe. Nemoj da vičeš. Ko što da ne viče? Nemoj da vičeš. A zašto da ne viče? Pa zato što zid ima uši. Uši? Ima. Pa, čujem neko lupa. Pa neka lupaju. Lupa čuju, neko. Tamo čuju. Pa neka čuju, pa lupaju mu tim i njima, Piroška. I ja da čeka, lupam. Čeka, ja ću ovako. Lupaj, lupaj, lupaj. Jo! Šta je bilo? Jo, kako me boli, joj udarim se. Nije se ni da, Bog. Jesi čuoš. Buvina. Neće, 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 neće. Cicuška, vodiš me na venčanje. Pošti, bogati, to, pošti to, brate. A kako i mijenja, jednu po jednu, o? Aha. A ti, đavolju, a što je on bolji od tebe, a? Pa pušti, nije bitno. Ma ja predlažem da mi njega bijemo, a? Da ti rečem dvije. Dosta je bilo njegovog bodanja, a? Nas dva, a? Sebe na glavu i jutri, a? E, čuješ, molim. Uzeo tu sobu, ka na revers. I samo i dovodi, dovodi. Evo ga, Piroška. Sad, vala, imaš sve. Eto ti. Je li ti vruće? Mene je zbog mi. Vruće, brate, ja vas. Izgoreh, izgoreh. Eto ti. E, sad je uvod završen, Piroška. Sad da krenemo ozuda tebe što se tiče. Što ovako se mene tiče, Cicuška, ti znaš da ja uvek hoću. Ali sad odlučila sam da ovde počnem, odavde. Je dobro. Što se tebe tiče. A što se mene tiče? Da. Pa što se mene tiče, odlično, pa ja sam ko zapeta puška, brate. Ja sam čekam, evo, samo slušaj, Piroška, molio bih te da mi ne pominješ više to vjenčanje, molim te. Da te molim, brate, ali nemoj. Nikad nisi obećao. Pa je... Jedan put obećaj. Pa evo, brate, vjenčanja će biti, Piroška, bit će vjenčanja. Evo, to ti obećajem. E sad, kad će biti, to ti ne mogu obećati. Nisi mi obećao. Obećao si da ne obećaš. Pa nemoj, brate. Joj, ište. Pa nemoj, plaka ti zabora, pa nemoj. Ma tiše, ne grači tako. Tiho, polako, staloži. Oprosti mi, moj gospodine Sergejeviću, a šta ćeš? Čovjek je veliko živinče, moj Puškin. Evo, prosti mi, čekaj, kao ako ću. Evo, ako. Eto to. Oh,
Sada, sada je ovde Đuda. Nema Đude kao da je nikad ni bilo nije. Vi, tato, mi robu na veliko. Na veliki je gubitak s robom. Ma što se guraš? Što se guraš? Ma šta se, šta vičeš? Šta vičeš? E ako ona ima grama robe na sebe, pljuni ti mene vođi. I pljunuću te ako se budeš i dalje guro. Ma što se guraš? Ma kol tebe? Piruška moja. Piruška. Tato mi. Tato mi. Ko je to tamo? Zbori ko je? Pucam! Iz gore kreće se nekoga. Poštar uvođe. Poštar Joveta, tvoj poštar, Tatomir. Kaki poštar? Ma ne poznajem ja nikakoga poštara Joveta noća. Nikakoga. Dježatele, dježatele. Izvlećak mi i čudo načinje. Što? Pucam skuka. Čuješ li? Skuka iz okreta. Mama, otvori ta vrata, Tatomire. Nosim ti važnu obavijest. Biće kasno. Ja ću s tobom. Ma lako ću, brate, slomi puča. Šta je bilo, Bože? Šta je bilo? Eto, sva što je bilo, tato. Eno ti, starica majka, pala s kreveta. Moja majka? E. Lele, mene majka. Ma veku, kaj tato mire? Nije ono majka. Ja za tobom noćas, pa za dovijek. Lele, mene. A znava sam slobodno, ona znava slobodno. Vas de mene, moja majka, priredi ponešto što mi ne treba. Piruškice, piruškice moja, raspomoći se tu u društvu našeg Aleksandra Sergejevića. Biće ti vela komotno, slobodno, samo kad se opružiš. Eto ti, je, čuješ, molim te, moja starica majka, panula s kreveta. Hoću da idem s tobom. Nemoj, piruška, glumim te Bogom. Pa gdje ti da ideš, jadna? Cicuška, ja se bojim ovde bez tebe sama. Šta da radi? Pa nemoj se plašiti, piruška, za Boga. Znaš šta, lezi ti tu i zaključaj se. Pa ključ u bravu. Ti, sve su ovođe pomamljenici, piruška. Slušaj, zaključaj se i kalauz u bravu. Kalauz u bravu. Idem ja, piruškice. E, ko mene vaj, ko mene. A ti, da mi se nijesila se spremi sa spratom, e što? Maša. Ko mene vaj. Uvitaj ti, tuškam, tako je zateče živu. I da ti, mene nije, ženske gleda, ne ti. Evo ti sad prilika, ajde. Ajde ti. A ne, ja imam morku moju, a ti si neženja, ajde, ajde. Najko, šta je? Muštoluk, majko. Šta je? Ajde, reci. Niša. Šta Niš? Niša na korza. Na korza? S njom. S njom.
Drže se za ruke, majko. Šališ li se, Tito? Vodaju se ka golubčici. Teško men. Što? Gdje nađe onakvu? O, nisu one. Dobro večer. Vidi, vidi. Veselo, veselo, veselo. Godna ti je ta, Bogovi. Majko, popij malo, odmah će ti biti lakše. A svega mi je dosta, svega. Propade mi dijete načisto, propade. Ona je kalježnica, a on... Njega da si vidjela. Majko. Neka ga, već se svašta pričalo po gradu. Boga mi se i sad u njemu svašta priča. Moj sin, moj Niša, onakva ljepota. Sa onom da korzira. Ona će nam ga dokat. Polako, majko. Dobit ćeš infrakt. Neka vala sve dobijem kad sam sve izgubila. Zavodniče, kuda, kuda, a? Niša, veselo, veselo, veselo. Šta je? Juke. Tebe, sina, nije dobro. Mene? Morat ćeš da mijenjaš ariju. Majko, bolujem li ja ili ti? Ne, ne. Ništa ti ne znaš. Putuješ kod babe svoje. Ja u to selo da idem, a da ostavi majku svoju. Sile nema. A, nije to obično selo. Tamo ti je majka rođena. Tamo ti je djedovina. Majko, ko je ovo? Izmaka je on tebe kontroli, izmaka debelo. Ko tebe šta pita? Putuješ ujutro, a vraćaš se Bog zna kad. Ujutro? A, zora, tamo ćeš imati dosta da krkaš, da ojačaš i da budeš još bezobrazniji. Ja nijesam zato da ga šiljemo samog. Što da ne i ti sa mnom u selo kod babe?
I unuk. I unuka. I ščeri. Sve ste me pozaboravili. Ej. Sram je bio. Mogla sam doslan 100 puta umrijeti, a di ne znate. Bako, da se potržimo, ti bi bila brža. Toliko dugo da se i ne javiš. Čuš da se ne javim. A tvoja majka, kada i nijesam rodila? Ja sam te obilazio redovno. Misliš li se ti ženite? Kada nas majka ne čuje, jadi će nas naći. Kukumen! Što je, majko? Nešto mi se desi sinu. Ajde, Bogoti, šta može da mu se desi kod bake? Bojim Nako se. Samo da je pano s krevete. Bojim se. Živa nijesam. Odmori. Snijevala sam nešto grdo. Odmori ti, samo ti odmori. Kako jadna da odmaram. Kako lezi, da odmaram. Majko, lezi. Kuku, mene što sam snijevala. Spavaj. Jadna ja. Spavaj. Kuku, mene što mi je sa sinom. Ovo je Majko! Sine moj! A jesi li mi živa? Živa, živa! Jesi li to ti? Ja! Ne, šeti, šeti! Hoću li ovdje? Ajde! Ajde! E, dugo te nije bilo! A, što ćeš? Mora da te velika muka načerala kad si došla. A gdje mi je sin? Moj unuk. E? On ti je, Bogom, je otišao. Gdje je otišao, teško men? A kod djevojke? Kod djevojke? Kako ono reče, doline, livade, a tako nekako. E kuku ga mene danas i zada uvijek. Pobjegao iz škole, ha?
Jedini caro, jedan. Ma ti me na, nego slušaj. Živi li ovdje neka Ana Livada? Ana Livada je to ona što uvijek plače i što hoće da se vješa. Koja što uvijek plače? Ima jedna što stalno plače. Stalno plače? A što stalno plače? Otišao je jedan pa plače. Aj, vodi me kod nje. O, Bože, kuku mene. Kukavice, šta me znaće? Kam je u dom? Nesrećnica. Srećo, majkina. Srećo, majkina, jel ti bolje? Srećice, moj. Kako si? Majčice. Samo ti spavaj, srećo. Biće tebi bolje. Odmori se, odmori se. Majka, pokrije. Majka, pokrije. Treba li ti što? Samo ti reci, sve ću ti ja primijet. Sve, sve. Dobro mi, majko, ne treba mi, ništa mi ne treba. Bogu hvala, sreća moja. Samo se ti odmori, spavaj, sve će biti bolje, sve. Ajde, lezi, lezi. I te majkica pokrije. Tako, bit će bolje. Samo spavaj. Tako. Teto, ovi traži vašu Anu. Dobri vi dan. Jel ovdje živi jedna Ana? Mali mi pomogao da nađem. Aj kući. Bliši kući, jediničaru. Idi da učiš. Ko ste vi? Mama, ko je to? Miša. Ana Livada, ja došao. Zašto? Znam da patiš za mnom. Ja patila za tobom. Uvećena. Što poturaš ti to tu? Da ti možda nijesi neki diverzant, a? Kakav diverzant? Otkud ja diverzant? Nek, nek. A šta ti je to umaram, ja? Ajde, zbori, pa da tapsim, ajde. A to sam donijela onom mom nesrećnom mužu da nešto založi. A krepa će odgladi ja dom. Aha. Da, ako nađe ovo, evo na ovoj klupi obično spava. Da, ono mi ovo da vidim, ajde. Skini. Ajde, ajde. Šta ti je to? Evo. Šta ti je to tu? Pa evo. Šta je ovo? Ovo. Ovo tvrdo. Hljeb. Hljeb, a ovo što viri tu? Ovo. Luk. Luk? Ja, Bogu je mislio fitilj. A je li tvoj muž tica pa da ga raniš po šumama, a? Ne znam, druže, Srgo ili tica. Aha. Ali da je neki đavo s njim, u tome sam sigurna. Aha. Đavo, Bogu mi ne boj se.
Ne, kad ja tamo. Aj, sa mnom. Moramo naći toga djavola. Ete, druže Srgo, ne znamo se puno, a pa jes. Toliko mi činite. Šta ćeš? Tak sam ti ja, moja gospođa. Ja ću ti bazde u ljudima u nevolji priskočiti. Eto. Pa on se ovdje krije. Jede i spava, i, a može i da preladi. Čuš ovakvu ženu da napušti. Nemojte, druže Srgo. Kunem ti se, gospođo, kunem ti se. Ti si, brate, žena samo taka. A on se ođe krije i spava po parkova. Ajde, bježi. Pa i hranu sam ostavila. I za 10 minuta će je naći po mirisu. A ja je to ostav bez muškarce. To pod mlade dane. Gospođo, ništa ti ne brini. Za 10 minuta ja ću ti ga vezanog na tacnu prinijeti. Evo, vidjet ćeš. Izvolite, gospođo. Izvolite. A samo glavu. E, tako, pripazi. Kako su udobna ova kola jade. To je auto naše organizacije, gospođo. Kuku, kako je neko visic. A može li se ovo sjedalo ovako mi... Obaljite, daj Bože. Gospođo, to je mehanika samo takva. Znaš, sve ide ka podmazano. Ništa ti ne brini. Ovi mrak je opasan. Jeste, gospođo. Prestravila bi se u park da nije sam u društvu. Ne boj se, gospođo. Ništa ti ne brini. Znaš, pa ja sam tu. Ja sam tu. Boga mi ne gledaš nekako... Kako? A? Nezgodno. Kako nezgodno? I kaki si. Kaži. Pa, ti bi mi... Sad stavio lisice na ruke. Ja? Ne daj Bože, gospođo. A možda i bih. Je, gospođo moja, gospođo. Ovakvu ženu onda napušti. Pa gdje su moći ispaleno, a? Srgo! O, Srgo! To si ti, tetak? Ja sam. Što ne spavaš, a? A nešto mi se razbio san. Žulja klupa, jedna daska bode na grdi. A koja ti je to? Dječe, čoveče, uši. Kud si navali, ajde, miči se, miči se! Kakva nogača, ej, ljudi moji! Ajde, bježi! Da je meni jedna ovaka... A ima si sreće. Zarobio si dobar komad. Daj mene da je ja malo sprovedem. Nije to za tebe. Budi ti malo učtivije pred jednom damom, znaš. Nije ona navikla na takve gluposti. Ona je jedna fina dama. Znam ja te tvoje fine dame. To skupljaš po parkovima, beskućnici. Šta veliš? Ti si jedan fini, human čovjek. Ajde, bježi! Zbrinjavaš ljude. Bježi! Ti si... Preko te pređem, jedno preko leđa, preko rbata, vidjet ćeš ti. Ode li? Ode. Vidje li ti, kurvar? Čuli šta bi stio pogan? O, poznato lice. Gošća našega grada i opet je sa nama. Ili dozvoljavate personu? Vi ste taki fin čovjek. Jesam. Zopim ruku. Tetak. Pa znam.
Ko ne zna tetak? Svima sam tetak, pa mogu i tebe biti tetak. I više od tetka. Nas je Bog stvorio i Bog nas je sastavio. Ako treba, ja mogu i tetka da mi budnem. Vi ste taki uslužni čovek. Samo za dame. Zvodni i sami. U ovaj grad svi tako visoki, svi tako fini. Odlučila da se venčaš u ovaj grad zauvijek ja. Bog nas je stvorio i Bog nas je sastavio. Žensko si. Svi muški u ovaj grad mene tako govore. Svi muški u ovaj grad na mene obožavaju. Daj sam ti lijepo to. Ako si tako zgodna žena. Ajde, što si muvaš? Ajde, brzo, izlazi. Pušti ga. On nevisok, ne smeta. Sram neka te budne. Mene čeraš. Mene čeraš. Dobre, neka te bre. Ama neka, stanite. Čeka, teta. Neka te. Maka se tamo. Neka, bre. Mene. Čekajte, bre. Ama stanite. Stanite, malo saberite se. Ajde, teta, ajde smiri se. Vidiš, tetak, muški se tuču za mene, a ja ne veruješ muškima, ne smeš. Ja sam ti tu izuzetak. Ti si tetak, kvalitetak, ti si kompletno lep čovek, ali ti ne visok. Ti treba da budeš visok, viši. A, tako znači, ti više voliš one klipenje, a? Najviše volim visoki muškarac. To je za mene najveća uloga u život, visoki muškarac. Onda nema problema, Piroška. Teta će da poraste ako treba. Tetak. Samo da mi ti odrediš gornju granicu. Ti imaš žena, imaš deca. Kako tvoja deca? Ma krvi moju popiše, pušti ih. Ja kad čujem Mađarica, odmah mi pritisak skače. Ja sam služio vojsku u Somboru. Ma čuti, čuti. Pa gde mi ga je, gde mi je ga? A ti nekoga čekaš. Nije valjda i opet onaj puški, a? Nije si ga još zaboravila? Gdje ti je pamet? Puškin tebe vara. A ja sam ti dušu svoju... Cicuškam! Pazne. Piroška. Ja moram ići žurim, da. Kupi se brzo, tetak, isču. Cicuška. Molim. Mene tetak kaže da ti neveran svoja piroškica. Svaki dan neprekidno varaš. Ljubomora, Piroška, vjeruj ti mene, pa ti si za mene jedina. Vjeruj ti mene. Cicuška, slušaj, tebe mene moš vjerovati makar. Mnogo teško tebe vjerovati, ti mnogo sumnjiva. Glavu gore, Piroškice, samo ti šetaj, brate, samo šetaj. Diši duboko, gledaj visoko, izbjegavaj prvi svjetljave, izbjegavaj. Od sad ja gledam samo moj Tatomir, moja velika ljubav. E, ti stalo to kažeš pa zaboraviš. Ja kažem, tetak, da ja nosim dva kofera, sve moje haljine. Mene je ovde mnogo lepo, ja želim ovde nastaniti. O, ne za ime Božje, Piroškice, pa ti si u velikoj zabludi. Slušaj, ti treba stalno da dolaziš iz daleka, a onda Tatomir da te čeka, samo čeka, čeka, čeka. Znaj, Piroškice, da nema prave ljubavi bez čekanja. To je jedna tužna ljubav. Ne, ne, to je baš prava ljubav. Tužna. Prava ljubav. Mak, mak, vići, vići, jedna ga i opet Tatomir vodi ono njegovu rezervu. Čiko Tatomire, Čiko Tatomire, kad bi ja imala muža kao što je on.
E, a ja bih voljela da imam za muža kakvog mornara, da mi dolazi samo jednom godišnje. A tato mire! A tato mire! O, klanjam se. Klanjam se, lijepa damo. Klanjam se, osobita mi je fasi. Tako dalje, tak dalje. Čeko, tato mire, hoću pun. O, dalje, dalje, dalje od puna, dijete. A mene se čini da je puno nekako nalik na mog tatu. Do svidanja, krasiva je djevuška, do svidanja. Do svidanja. Ajde, brže, brže, spremaj se brzo, piroškice. Pa ti si bar pametna žena, piroškice, i pametno se gade. Pušti tetka i njegove laži, pušti tetka. Ajde, spremaj, spremaj se, piroška. Ajde, spremaj se, bojim bojite. Se. Šta se bojiš? Čega, čega se bojiš? No, nemaš se da se bojiš, piroškice. Samo spremi se i putujemo. A ja hoću da vidiš tvoja majka ovog puta. Pa, nema tu ništa sporno, piroška. Ti si moja, a ja sam tvoj. A zašto ja onda putuješ? Ljubav. Piroška, ljubav. Rastanci, sastanci, sastanci, rastanci. Takve stvari. Putuj, piroška, hajde, spremaj se. Znaš da ti zavidim. Časar, jer zavidim ti. Eh, da je meni sada putujem na Volgu. Juri, ruskaja trojka, praporci zvone, Aleksandar Sergejević i ja, padamo jedan drugome na grudi. Iš! Cicuškam. Ajde, pruge te zovu, pruge te zovu. Cicuškam, ti zoveš piroška opet. I da. A piroška dođem. E, bravo. Ajde, ajde. A zašto ja probala onolika venčanica? Putoj, piroška, pa kakve vjenčanice, pa dobro, šta će tebe vjenčanicu? Putoj, piroškice moja, period, period, period. Kako ću ja sad bez tebe, piroška?